Ovako je bilo u maju na koncertu povodom otvaranja džeza odseka Muzičke akademije u Beogradu. A ovako na jednom od prvih predavanja. Sudeći po uticima prvih džez brucoša, Fakultet muzičke umetnosti povukao je pravi potez. Ja sam zapravo čekao da se otvori ovde, pa da, to je bilo to. To je bio taj izbor, ono, jedan. Sad su super moji utici, glavna, konkretno moja profesorka koja predaje pevanje, je sjajna, više nego što sam očekivala. Očekujem da saznam još više, da proširim vidike. Među inicijatorima i gostujućim profesorima je i legenda domaćeg džeza, trubač Stjepko Gut. On podsjeća i da je poslednjih decenija bilo više pokušaja otvaranja ovakvog odseka, a da su se sada konačno stekli i potrebni uslovi. Mi smo imali sjajnih talenata, imali smo sjajnih muzičara, naravno, svih generacija, ali ono što nismo imali kontinuitet, uvek zavisilo ako dvojica, trojica ne mogu da prežive, oni odu i onda su negde. A ovako prenose informacije, mladi dođu pa pitaju. I ono što je bitno, kažem, meni je ovo kao neki deo sna koji se stvarno koji se ostvaruje. Moja želja je bila da vidim te mlade ljude, da ih vidim ovde, da ih vidim u Beogradu. Gut dodaje da će zahvaljujući novom studijskom programu na dobitku biti ne samo studenti, već i brojni mladi predavači. Oni tek sada uče. Znači, oni će još dosta da napreduju, automatski njihovi studenti, ovi današnji naši studenti te generacije, će da uče od njih sve više i više i kompletan nivo džez muziciranja u Srbiji se definitivno nema razgora, nema više nazad, ne može, to je sad krenulo da se automatski diše. Prvih 18 studenata je tu. I oni i njihovi predavači nadaju se da će akademska džez priča u Beogradu tek da raste. Ako sve bude kako je planirano, garantovane su nam nove muzičke zvezde i mnogo dobrog džeza.